Gospodine Kostiću, situacija u našoj zemlji je takva da ponekada zakoni i uredbe menjaju se veoma često, pa čovjek počne godinu na jedan način, a završi na drugi način. I onda nama novinarima koji želimo da analiziramo godinu, nekako smo prinuđeni da povlačimo liniju, pa da do određenog perioda razgovaramo na jedan način, a potom na drugi. O čemu se radi, o tome ćemo što kasnije. Vi ste donedavno bili direktor uspešne direkcije i ja sam juče razgovarajući sa Vladom Vasićem mu čestitao titulu državnog prvaka, da tako kažem, njemu lično po onome što je uradio i gradu Pirotu s obzirom na realizaciju svega što je urađeno. Tu direkcija u toj tituli prvaka ima svoje mesto. Zašto? U onom smislu da ste realizovali brojne projekte i u stalnom ste zanosu da nam menjate grad. Pa vidite, mi smo samo jedna kockica u tom nekom mozaiku koji formira gradonačelnik sa svojom ekipom i naravno trudimo se da one zadatke i poslove koji su nam povereni uradimo što je moguće bolje, kvalitetnije, brže, naravno uz veliki broj problema na koje nailazite. I kažem, gledali smo da odgovorimo svim zadacima, da ispoštujemo sve rokove i ako pričamo o protekloj godini, ja mislim da je ona što se tiče direkcije za izgradnju bila veoma uspešna. Evo, samo da napomenem, ja sam već četvrta godina ovde kako sam direktor. Prve godine kada sam došao, budžet je bio 200 miliona, sledeće 300, prošle godine 420 miliona dinara. To znači da je stalno bilo povećanje materijalnih sredstava za investiranje u gradsku infrastrukturu i to je za nas svakako bilo izazov. Sa druge strane, zabrana zapošljavanja radnika je dovela do toga da mi mnogo veća materijalna sredstva ulažemo u infrastrukturu sa mnogo manjim brojem zapošljenih. Tu ste mi dali dobar šlagvort, mi smo juče konstatovali da je Pirot jedan od retkih gradova u Srbiji koji realizuje budžet na izuzetno dobar način, da ne pomenjem da je jedan od retkih gradova gde javno preduzeće rade uspešno i tako dalje. Ali u toj politici razvoja grada, investicije, ovaj vaš deo imao je svoje mesto, lepo ste rekli kako je rastao budžet, tako da je način razmišljanja i gradonačelnika i svih vas koji ste u njegovom timu očigledno ide na tu stranu. Hoćemo da ovom narodu omogućimo da živi bolje u boljim uslovima. Svakako, ja mislim da je i želja svakog nas pojedinačno da nekako svoj život u porodici stavimo na viši nivo, da svoj neki društveni status povećamo, da budemo bolji i tako dalje. U tom smislu, ovo o čemu sam pričao, povećanje materijalnih sredstava za infrastrukturu, upravo pokazuje neko domaćinsko ponašanje da mi želimo, i gradonačelnik pre svega, da grad u svakom pogledu napreduje, kako u infrastrukturi, tako i u nekim delovima koji se tiču socijale, sporta i svega onoga o čemu je gradonačelnik pričao da treba da se ispoštuju svi budžetski korisnici. Sećam se, pre 2-3 godine smo vi i ja razgovarali i vi ste tad pomenuli, to nikad neću zaboraviti, ja sam se divio tome, nekih 14-15 kapitalnih investicija. Pretpostavljam da je mnogo toga već rešeno, urađeno, pa u tom smislu samo pogled da mi smo uradili to i to, a u ovoj godini smo nastavili. Taj plan kapitalnih investicija 2010. godine je usvojen, do sada smo mi praktično sve te neke projekte iscrpili, završili, uradili, neki su još uvek na čekanju iz koje kakvih razloga, međutim, došao je trenutak da i taj plan kapitalnih investicija treba da se obnovi i u tom smislu mi smo već lokalnoj upravi dali neke naše predloge, odnosno sistematizovane zahteve mesnih zajednica, škola, ustanova i tako dalje, pojedinaca i sada ćemo napraviti jedan novi plan kapitalnih investicija koji treba da prati razvoj grada do 2021. godine. Šta će biti prioritetno, vidjet ćemo nakon formiranja komisije koja treba da pregleda sve te zahteve, da napravimo neku listu prioriteta i da po toj listi prioriteta naravno pravimo planove
dugoročne, da tako kažem, kada kažem 4 ili 5 godina, to jesu dugoročni planovi, da svake godine po neke od tih problema rešimo, siguran sam da će za 5 godina grad biti mnogo bolje i lepši. Već ste mi uzeli pitanje, želeo sam to da mi kažete na koji način vi u stvari pravite taj spisak kapitalnih investicija, odnosno spisak naših pirotskih potreba. Vidite, svakodnevno imamo zahteve, da li je to neko zahtev nekog sela ili mesne zajednice ili ustanove obrazovanja, kulture i tako dalje naših prijatelja, zahtev oko izgradnje nekih značajnih objekata za sam grad, mi sve to sistematizujemo, sakupljamo te neke podatke, nakon toga vršimo, da kažem, neku okvirnu analizu vrednosti tih radova i to na kraju izgleda otprilike kao neka dokumentacija. Evo ovde imamo sad asfaltiranje putnih pravaca prema selima i znamo kolika je vrednost putnog pravca, recimo Temsko, Rudinje, 34 miliona 600, napravili smo već te neke analize. O tome ćemo kasnije. To će biti podaci koji ćemo dostaviti gradu, komisija će na kraju sesti i napraviti spisak prioriteta šta i kako i koje godine da ide po prioritetima. Ona metafora s početka o tituli državnog prvaka, odnosno o gradu koji je rastao i razvijao se među najboljim gradovima u državi, ali je imao i budžet čist i javna preduzeća čista i ne duguje nikome, je svemu tome dodata i naša ili sveukupna ocena da je 2016. do sada bila možda i najjača po tom razvoju. Dakle, eto prilike da nam kažete zašto je bila najjača u vašem resoru. Vidite, ja ću kazati neki podatak. Mi smo ove godine, 2016. imali 42 gradilišta. Ako uzmete u obzir da građevinska sezona traje nekih 8 meseci, to znači da smo svakog meseca imali po 5 gradilišta. I mi vrlo brzo zaboravimo šta je to što smo radili, pa možda nije loše. Zato smo mi ovde. Da se podsjetimo, ja ne bih čitao sva ta gradilišta, ipak je previše. Na kraju kazat ću po nekim oblastima. Tako je. Koje smo radili, jedno što smo radili jeste svakako završetak radova na izgradnji vodovoda u selu Ponor, to smo završili početkom godine, predali smo vodovodu, ljudi sada imaju vodu u svojim kućama. Zatim radili smo asfaltiranje putnih pravaca prema selima, jer smo rekli da želimo da asfaltom stignemo do svakog sela i u tom smislu imali smo ozbiljne investicije ove godine, radili smo u selu Krupac 4 sokaka, radili smo završetak puta do sela Pakleštica u dužini od 3 km, zatim Rosomač 3,5 km, Sećkovac kilometar i 600, u Poljskoj Rožani stari drum Jelačev sokak i kada skupite vidite da smo mi neke dobre i frekventne putne pravce prema selima rešili, imamo planove i za ostale, naravno sačekat će svake godine. Ako svake godine uradimo po 3 ili 4 putna pravca, mislim da ćemo jako brzo doći do stadijuma da ovih 70 km neasfaltiranih putnih pravaca prema selima budu asfaltirane. Ono što je Vlan Vasić veoma često i vi ste govorili, asfalt do svake seoske kuće, krenuli ste dobro i pretpostavljam da ćete tako nastaviti. Nastavit ćemo za sledeću godinu, opet planiramo da radimo neke putne pravce prema selima, pre svega od Beoskog mosta do Beoskog trapa, kako bi selo Gostuša konačno bilo po celoj trasi imalo asfalt od grada do Gostuše, dobilo je nagradu, naravno to selo treba da... Ostavite to za 2017. godinu. To je 2017. Da. Pored sela, mnogo toga se radilo u gradu. Radili smo u gradu, ja bi to podelio na nekoliko aktivnosti. Jedna je proširenje javne rasvete i u tom smislu radili smo osvetljenje ulice Hajduk Veljka od Čerge do Novog Pazarskog groblja. Znamo da je ta ulica frekventna i za vreme vašara naročito, pa i svakodnevno. Trotoare smo uredili takođe u toj ulici. Zatim je rađena nova javna rasveta u ulici Danila Kiša. Radili smo u ulici Kapetana Karanovića, Save Kovačevića i tako dalje. Znači, jedna ideja proširenje javne rasvete, gde je to moguće, i drugo, obnavljanje javne rasvete, znači skidamo sve one stare betonske stubove koji su sklonopadni,
takozvani karpuševi stubovi i stavljaju se moderni čelični stubovi i ono što je dobro, to je da polako uvodimo LED diodnu rasvetu. Evo, ulica Nišavska je dobila LED diodnu rasvetu koja je mnogo efikasnija od ove natrijum visokog pritiska i tako dalje. Sledeća aktivnost koju smo imali jesu aktivnosti na uređenju trotoarskih površina. Ima ih zaista puno u gradu, bezbednost pešaka nam je takođe veoma bitna i napomenuo bi uređenje trotoara u ulici Srpskih vladara, ovde od zgrade, preko puta zgrade opštine, od nas pa do gimnazije, zatim smo ulicu Danila Kiša od gimnazije do Ljubavnog mosta i sa jedne i sa druge strane uradili onako savremeno, kvalitetnim behatonom, ostavljeni prostor i zasadili smo već neka stabla sa jedne strane, sledeće godine idu novi zasadi. Na hiljade đaka to prođe. To je, tako je, najfrekventnija ulica u gradu, veliki broj đaka, da li sa strane Tijabare prema Pazaru ili suprotno ide u svoje škole, tako da mislim da je to sad dovedeno jedno pristojno stanje. Napomenuo sam ulicu Hajduk Veljka i Kapetana Karanovića, očekuje na završetak ulice Save Kovačevića, to će sigurno biti na proleće zbog vremenskih uslova, sada moramo da stanemo. I naravno, nastavit ćemo sledeće godine, imamo plan za nove neke investicije oko uređenja trotoarskih površina. Ono što smo takođe radili jeste asfaltiranje ulica u gradu. Tu je najveća investicija uložena i radimo trenutno dva kapitalna projekta. Jedan je saobraćajnica 1 koja povezuje Tigar Tire sa budućim regionalnim putem, da tako kažem, Pirot, Niš i ulicom Nikole Pašić, gde smo radili veliki deo zemljanih radova, kanalizacionu mrežu, vodovodnu i hidransku mrežu. Očekuje nas na proleće izrada ivičnjaka, trotoara i naravno asfaltiranje. Ono što je takođe u toku jeste izrada kružnog toka kod kasarne. I evo koliko danas ćemo izvršiti asfaltiranje prvog, odnosno nosećeg sloja asfalt betona, a na proleće ćemo uraditi habajući sloj asfalta. Ovo radimo iz razloga da bismo kružni tok saobraćaja pustili u funkciji, a završetak i finaliziranje radova će ostati na proleće. Takođe, radili smo veliki broj ulica u gradu, napomenuću samo neke kao što je Jorgovana, Tanaska Rajić i tako dalje. Oko ulice Drugi Rig je takođe puno rađeno, radili smo na održavanju i krpljenju udarnih rupa kako u gradu, tako i prema selima. Radili smo održavanje i uređenje atarskih puteva, to je jedna novina koja ranijih godina nije bila, ali smo svesni... To je za seljake veoma važno. Tako je, svesni smo toga da su atarski putevi godinama unazad zapušteni ili su preorani, pristup imovini je veoma bio težan. Sada smo radili nekoliko putnih pravaca, jedan je od Krupca do Tarnjane, zatim prema Jovanovcu i Kumanovo, Temska. Meštani su prezadovoljni, planiramo da sa tom aktivnošću nastavimo i za druga neka sela, pa vidjet ćemo kako će to biti sve sledeće godine. I ono što je još jedan posao koji smo radili, na koji smo takođe jako ponosni i želimo da to uradimo, to je uređenje prostora između stambenih zgrada, tako da smo ove godine radili u Jevrejskoj ulici uređenje jednog parking prostora i sada u fazi završetak radova u ulici Dragoljuba Milenkovića, 4 stambenih zgrada, veliki broj stanara tamo živi, radili smo i na vodovodnoj i kanalizacijnoj mreži, uveli modernu LED diodnu rasvetu, postavili parking od behaton ploča, nove ivišnjake, šetne staze, dečje igralište, klupa i tako dalje. Ostalo je asfaltiranje, međutim iz predostrožnosti da ne bismo radili završni sloj asfalta ove godine, bojimo se od smrzavanja, uništavanja, mnogo je pametnije da taj posao ostavimo na proleće, ovako je sad funkcionalno, ali prvi lepi dan i proleće će sigurno biti iskorišćeni za asfaltiranje ovog prostora oko stambenih zgrada. Senjak postaje najpoželjnije naselje za život. Tako je. Izgradnja zatvorenog bazena, uređenje prostora oko bazena, evo to sam malo pre zaboravio da kažem, uredili smo parking prostor ispod solarnih panela, uredili smo prostor iza bazena gde smo napravili takođe parkiralište i mini pitch teren. Dobija na značaju, dobija na
atraktivnosti, tako da vidite veliki broj stambenih zgrada se tu već gradi. Očekujem da doživi još veću ekspanziju kada sledeće godine izvršimo probijanje ulice Ćirila Metodija do drugog ringa. Nekoliko hektara zemljišta će biti stavljeno u funkciji dalje stanogradnje ili poslovne izgradnje ili već ne znam kako će biti interesovanje naših investitora, ali svakako grad ima prostor, mogućnost i zaista pravo mesto za dalje proširenje urbanistički jeste Senjak. Ja se nadam da će tako i biti, da malo rasteretimo grad od izgradnje velikih stambenih objekata u gusto naseljenim delovima grada i da polako planski, urbanistički projektujemo nove objekte na novoj lokaciji gde imamo mnogo više prostora, da svaka zgrada ima i parking prostor i igralište i šetne staze, uređeno dvorište itd. Ne sećam se da ste tu pomenuli ulice koje ste asfaltirali. Pomenuo sam neke ulice, ne mogu da se sve te svih. Ne, tu u Senjaku, oko bazena. U Senjaku smo radili ulicu Nišavsku, to je ova koja prolazi pored gradske toplane. Na to mislim. Rasveta i tako dalje. Uradili smo ulicu Jovana Cvića, to je ulica iza škole Mladost, jedna od, po meni možda i najlepših ulica u gradu. I ona čini to da deo prema ovim stambenim zgradama sada postaje polako operativan i tu već imamo neke planove za izgradnju nekih novih javnih objekata. I na kraju ove 2016. godine, odnosno priča o tome, združenim snagama, rekao bih, sa komunalcem ste Pirotu poklonili jedan predivan prostor na ulazu u grad, to su parkovi. Svakako, mi imamo dobru saradnju sa svim javnim preduzećima, znate da imamo stalno kolegijume, dogovaramo se. Što se tiče tih nekih planova projekata, mi smo radili i za kale, i za ove šetne staze, trotoare o kojima ste pričali, naravno u saradnji sa komunalcem, sve je to finalizovano, tako da su oni, što se tiče kalea, radili sopstvenim snagama sve radove, mi smo vršili nadzor i platili da to bude u skladu sa dokumentacijom. Nakon izgradnje nekih naših trotoarskih površina, kao što je Srpskih vladara Save Kovačević, drugi ring, oni su zasadili stabla, nadam se da će to da se nastavi sledeće godine. Na kraju ovom gradu je potrebno mnogo više zelenila i povika na to da smo možda odsekli tri stabla, zasadili smo 30, tako da niko nije... Naravno, uvek ima takvi. Ali, da. Dobro, naravno, kritika kao kritika zna da bude i pozitivna u ovom smislu. Kritika, sekli smo takve stara stabla, ali smo zasadili mnogo mladih, novih i to će biti, ja mislim, ulice za primer. Potrebno je da prođu nekoliko godina da se krošnja stabala razlista i bit će to predivno. Ja sam rekao moju definiciju da je 2016. možda jedna od najuspešnijih godina u poslednje vreme. Kakva je vaša definicija? Ja bi se složio sa vama. Naravno, moram da budem i kritičan, nije sve završeno, na kraju prosto ne zavisi sve od vas, ima tu mnogo razloga zbog čega nešto nekad stane, nekad ne ide, neka javna nabavka padne, izvođači imaju previše poslova, ne mogu da stignu da urade sve vremenske prilike i tako dalje, ali u principu sam zadovoljan, 42 gradilišta smo imali, ostalo još 3 da završimo, to će biti u prvim danima proleća 2017. I nadam se da ćemo nastaviti ovakvim tempom. Imamo nagoveštaj da će i sledeće godine biti ozbiljnih materijalnih sredstava za investicije i mi ćemo svakako pratiti sve to. Da li ovo asfaltiranje danas, da li su to poslednji građevinski radovi ovoj godini? Što se tiče asfaltiranja, da, ostaje nam da pokrpimo prekope ulici Save Kovačevića. Međutim, radnici će raditi već i od sutra, naravno, januar, februar, radi se sve ono što može da se radi, radit će se, to je postavljanje behatona na trotoarskim površinama kod kasarne, odnosno kod tog kružnog toka, radit će se na rasveti, postavljanju stubova, saobraćenih znakova i tako dalje. Znači, praktično nema pauze, ali neće biti tih asfalterskih radova više. Gospodine Kostiću, kad sam počeo razgovor, možda sam bio malo ironičan u smislu da zakone i uredbe stalno menjamo. Direkcija koja je uradila mnogo je završila svoju misiju, da tako kažem, krajem ove godine. Pa upravo ste, ali nije ovo prvi put da se menja
da tako kažem, ili nazivi i organizacijona struktura ovog preduzeća, setite se, bilo je to Zavod za urbanizam, pa javno urbanističko, pa Fond za gradsko građevinsko, pa Fond za puteve, direkcija, sada će biti nešto novo, tako kaže država, po zakonu o budžetskim indirektnim korisnicima, ne možemo više to da budemo. Nema direkcije, nema fondova. Nema direkcija, nema fondova i mi smo u toj nekoj analizi i pravljanju planova šta i kako doneli odluku da izvršimo reorganizaciju postojeće direkcije u buduće preduzeće koje će biti javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. E, ja sad razgovaram sa Branislavom Kostićem, direktorom javnog preduzeća za uređivanje gradskog građevinskog zemljišta. Recite mi, šta će se suštinski promeniti? Ko će raditi neke posle koje ste vi do sada radili? Vidite, bit će i suštinskih promjena u smislu da će od sada javne nabavke sprovoditi grad Pirot. Da ćemo neka posebna komisija, odeljenje, ko? Da, tamo postoji odeljenje koje se bavi javnim nabavkama, naravno uz pomoć ljudi koji su radili ovde u direkciji, možda čak dođe do preuzimanja radne snage, da sve to što smo mi do sada radili, sprovođenje postupka javne nabavke, to znači raspisivanje oglasa, otvaranje ponuda i tako dalje, potpisivanje ugovora, to će od sada raditi grad. Plaćanje prema izvođačima će takođe biti od strane grada direktno izvođaču radova, ne preko direkcije, i to u principu jeste promena. Promena jedina u tome što pare neće ići preko vašeg žiroračuna. Tako, mi do sada novac nismo ni videli, novac je iz lokalne uprave došao kod nas na prolazni račun i otišao kod izvođača radova, tako da ja se i lično slažem sa tim nekim promenama koje će u mnogome olakšati ili skratiti neke tokove novca i procedure. Što se tiče javnih nabavki, takođe mislim da je u redu. Veća odgovornost će biti sada kod grada, pošto sam do sada ja potpisivao ugovore. I bit ćete mirni sa te strane? Ne mirni, naravno morat će sve to što radimo da bude u okviru zakona i uz veliku koordinaciju, saradnju i poverenje koje ćemo naravno imati sa gradom. E sad, s obzirom da se stalno priča o tom broju radnika, da li ćete vi, da li će vaše javno preduzeće na čemu ste, gde ste vi na čelu, imati manji broj radnika ili ste sada u istom sastavu? Imaćemo manji broj radnika za tri, što nije veliki broj, i to su radnici koji će raditi u delu finansije i u delu koordinacije onog stručnog građevinskog dela, odnosno priprema podataka za raspisivanje javne nabavke, odnosno priprema tendera. Inače, sredstva koje budete dobili iz budžeta, kao što je to bilo kada je bila direkcija 400 miliona, i dalje ćete njima raspolagati, odnosno tim sredstvima realizovati program? Ta sredstva će biti sada kod grada. Tako je. A mi ćemo imati materijalna sredstva za funkcionisanje same direkcije, znači za plate i materijalne troškove. Tako da će budžet sada kod nas biti dosta manji, a veliki deo budžeta će biti kod lokalne uprave, ali naravno to su sredstva koje će biti usmerena kao i sada na realizaciju infrastrukturnih projekata. Dobro, ali vi planirate šta će se raditi u ovoj godini? Tako je, mi smo već napravili plan i program investicija za sledeću godinu, koji je Skupština naravno usvojila, usvojit će, i naš cilj i zadatak za sledeću godinu bit će da sve te infrastrukturne projekte koje grad planira da uradi, da za njih uradimo plansku dokumentaciju, projektno-tehničku dokumentaciju, da dobijemo građevinske dozvole, da pripremimo onaj tehnički deo tenderske dokumentacije za raspisivanje javne nabavke, nakon toga da vršimo nadzor nad realizacijom svih tih projekata, da pratimo izvršenje, potpisivanje situacija, okončanih situacija, primopredaju objekata, praktično bit će slična organizacija kao što je bila i do sada. Radit ćemo samo stručni deo, odnosno onaj koji se tiče planiranja, projektovanja i nadzora, a deo finansije i javne nabavke kod grada. Jasno je. Ajmo sada baš na te projekte. Pa dobro. Šta u 2017. godini? Konačno stižemo do konkretnih stvari. Tako je. Pa vidite, za sledeću godinu takođe pričamo o nekoliko stvari. Jedno jeste putni pravci prema selima, i tu bi napomenuo Belski most, Belski krst kao jednu bitnu stvar.
Drugo jesu asfaltiranje neasfaltiranih ulica, evo ja ću čitati pošto ne mogu sve da zapamtim, to je Molijerova ulica koja godinama ima problema. Ljudi... 1000 pitanja smo imali o toj Molijerovoj ulici. Tako je, međutim tu ima zaista i velikih tehničkih problema koji se tiču odvodnjavanja vode sa saobraćajnice u Bistricu koja u trenucima kada je veliki nivo vode zna da bude problematična i da se vraća nazad, da li postoje opet neka tehnička rešenja koje ćemo ispoštovati, onda Dobrodolska ulica Dragoljuba Milenkovića u novom kod nove bolnice 7, 8, 9. U Berilovcu će biti neki sokaci, zatim ćemo presvući Takovsku ulicu od Maksima Gorkog do Kragujevačkog Oktobar, Kragujevački Oktobar, Jorgovana druga faza, Ratka Čučurovića, Cerska, Save Kovačevića i u Poljskoj Rožani kroz celo selo ćemo sanirati sve ono što je degradirano izgradnjom kanalizacione mreže. Što se tiče izgradnje ozbiljnih infrastrukturnih projekata, to je realizacija kružnog toka na raskrsnici Čerga, koju smo započeli, setite se, prošle godine smo probili od Kozaračke ulice do Čerge, sada treba da se polako formira kružni tok, ali neće biti u potpunosti gotov iz razloga što još uvek neki deo imovinskih odnosa baš kod Pazarskog Obra nismo mogli da rešimo, tako je. I izgradnja ulice Ćirile Metodija, o kojoj smo pričali malo pre, probijanje Ćirile Metodija do ulice Drugi Ring, to su najozbiljnije investicije sledeće godine. Onda ćemo trotoare Vojvode Stepe, kod Aleksa Šantića, kod Maksija, tu se planira izgradnja novog poslovnog prostora, tako da planiramo da i trotoarske površine malo više uredimo. I ulica Lava Tolstoja. Oko izgradnja javne rasvete, ulica Maksima Gorkog i Trg Republike na pijaci će dobiti pojačanu rasvetu. Očekuje nas, kao što smo i rekli, malo pre redovno održavanje ulica i puteva, to je krpljenje udarnih rupa, to su atarski putevi, urgentno održavanje i periodično održavanje određenih putnih pravaca. Naravno, neće biti to sve, zato što očekujem da krenemo sa realizacijom i projekata prekogranične saradnje koje ćemo, nadam se, na neki način pratiti. Imamo najavu da će biti realizovani neki projekti sa putevima Srbije oko popravke infrastrukturne mreže koja je uništena izgradnjom koridora 10 ovde na teritoriji našeg grada. Hoće li to naši raditi ili će to koridor organizovati? Vidjet ćemo. Što se tiče nas, mi smo dali predlog, obišli smo putne pravce, napravili smo analizu u kom su oni stanju, koja je kilometraža, dostavili smo putevima Srbije, očekujemo povratnu informaciju, ali radi se zaista o ozbiljnim materijalnim sredstvima. I ono što je interesantno, pratimo naravno sve škole i ustanove i u ovom trenutku radimo dokumentaciju za sređivanje škole 8. septembar, jednu totalnu rekonstrukciju i za školu Mladost. Tu postoje fondovi za energetsku efikasnost koji žele da ulože novac. Naše je do kraja godine da predamo dokumentaciju, mi ćemo je predati. Ako budemo dobili sredstva, aplicirat ćemo naravno za to, radit ćemo i sve te neke projekte. Duga je godina, očekujem da bude nekih konkursa i kod ministarstava, možda i kod Evropske unije. Pokušat ćemo da nađemo dogovor i sa susednim opštinama za koje želimo da radimo plansku dokumentaciju, to je Dimitrovgrad i Babušnica, za koje sada radi Zavod za urbanizam iz Niša. Pokušat ćemo da dođemo i do tog posla. Možete da radite za druga lica, ali tako? Tako je. Pa to je i neka ideja, pošto mi od grada nećemo dobiti sva sredstva potrebna za funkcionisanje direkcije u sledećoj godini, tako da ćemo morati nekako na tržište da dođemo do dodatnih sredstava i naravno potrudit ćemo se. Koliko, prošle godine 400 miliona, koliko je ovim budžetom opredeljeno za investicije? Ja u ovom trenutku ne mogu da kažem tačno, ali negde oko 70 miliona dinara je već opredeljeno. Od januara će biti operativno i mi ćemo deo poslova već u januaru raspisati javne nabavke. Nakon toga, kod rebalansa budžeta u februaru, nadam se na nekih 140-150 miliona dodatno. Ako uzmete u obzir i prekograničnu saradnju koja će biti na nivou skoro milion evra, 90 miliona, znači da ćemo imati budžet za investicije u 2017. godini na istom nivou kao u 2016. godini. Znači, nemamo pad, imamo konstantno. Ako budemo realizovali projekat sa putevima Srbije oko obnavljanja putne mreže ovde u gradu,
bit će investicione aktivnosti daleko veće nego u 2016. Ne znam da li je to u vašem resoru, ali ću vas pitati jer su tražili naši posjetioci portala da vas pitamo. Da li je u planu da pokušamo da stignemo našom stranom do Midžora? I da li je to naša investicija ili republička investicija? U kojoj meri zavisi od Pirota, a u kojoj meri zavisi od Srbije? Vidite, Stara planina jeste naša, za moje neko mišljenje, da bi ona postala zaista turistički centar, neophodno je da napravite modernu saobraćajnicu sa najmanje tri kolovozne trake. To je velika investicija. Da, i jedini putni pravac koji se, kažem, po mom mišljenju nameće kao logičan, jeste putni pravac prema Mirkovcima, od Mirkovaca, koji je već na neki način i trasiran ranijih godina, nije završeno, on onda treba da se spusti dole na negde između Pirota i Bele Palanke i to je najkraći put od velikih gradova do skijaškog centra na Nižu. Koliko je kilometara odatle? Znamo preko Kalne, okolo, preko Male Krsne, izađe mnogo više. Ovde ja ne znam tačnu kilometražu. Od prilike? Možda nekih 30 ili 40 kilometara, što bi u mnogome smanjilo i skratilo. Za pola sata na Midžoru. Tako je, za pola sata na Midžoru, ali, kažem, nije, to je, mislim, pitanje države, naše pitanje i naša neka ideja stići do Toplog Dola i do Zaskovaca na mnogo bezbedniji način jeste putni pravac preko Brane do Mrtvačkog mosta, zatim izgradnja Mrtvačkog mosta za koji takođe imamo projektnu dokumentaciju i onda modernizacija tih putnih pravaca prema Toplom Dolu, naravno izlazak na Babin Zub. To može da bude jedan putni pravac koji bi gradu mnogo značio, mnogo bismo brže stigli, naravno znate kakva je tu trasa, tu nekim autobusom, double deckerom ili ne možete sigurno da stignete, ali putničkim automobilom da. To sam pitao i gradonačelnika, na kraju pitaću i vas. 2016. ste podigli lestvicu više. Dakle, dali sebi veće zadatke za 2017. Da li ste spremni da preskočite i tu visinu? Pa naravno da smo spremni, mislim. Ja sam takav po prirodi da uvek želim da se borim, želim da dam maksimum od sebe, naravno tako razmišljaju i moji zapošljeni ovde u direkciji, takav i odnos sa lokalnom samoupravom, šta god da nam bude bilo dato kao zadatak, mi ćemo gledati da ispoštujemo i svakako je izazov za nas, evo vi pričate lepo o našem gradu i svi koji ovde živimo vidimo da ima velikog pomaka, onaj ko dođe sa strane vidi da su pomaci ne veliki nego ogromni i kažu svaka vam čast. Na kraju posećujemo i neke druge gradove, vidimo da se u nekim drugim gradovima maltene ništa ne radi. Ja sam, sarađujem i sa kolegama iz Knjaževca, oni dve ulice u toku godine su stigli da urade iz razloga dugovanja nekih koji imaju iz prethodnih perioda. Odite do Leskovca, onom kaldarmom razvićete i automobile i bubrege, koliko su saobraćajnice loše, kod nas toga nema. Trudimo se da radimo domaćinski, pa evo napravili smo i neki dogovor koji je po meni jako dobar, da do ovih nekih zimskih meseci možemo da vršimo prekope i intervencije na ulicama, nakon toga zatvaramo sve to i u toku zime nemamo i ne želimo da vršimo prekope jer su oni jako opasni, razbijaju se automobili, tako da taj neki zimski period zaista treba da bude u smislu nekih intervencija sveden na minimum. Gospodine Kostiću, s obzirom da će ovo biti možda poslednji razgovor ovakvog tipa u ovoj godini, evo prilike da Piroćancima pošaljete novogodišnje božićne čestitke. Pa hvala vam na toj prilici, naravno često smo pričali, drago mi je da smo imali dobru saradnju.